Pratite emisiju Grand Magazine, verujem da ste uživali u pesmi koju ste čuli, u tom kaveru, a sada ćemo malo i da razgovaramo sa Ognjenom Zdravkovskim. Dobar dan i dobrodošao. Dobar dan, bolje vas našao. Kako si? Super, Sanja. Evo, uvek to kažem kad dođem ovde na Grandu emisije, kod vas sam odlično. Ej, drago mi je to da čujem, drago mi je. Evo, sada smo čuli zapravo kaver i nije neobično da pevači snimaju razne kavere, međutim, ti se družiš sa Sašom Kovačevićem i nije možda ni neobično da si upravo njegovu pesmu snimio. Tako je, tako je. Ja baš sam to rekao, to pričam svuda. Ja i on smo se združili posle finale Zvezde Granda, on je glasao u finale i ja sam oko na Instagram onako poslao poruku kao da se zahvalim što je glasao za mene, dao mi 10 poena. I nisam ni očekivao da će da vrati, znaš, ono, ipak je on zvezda i ima pun Instagram, gomila poruka i sve to. I ja kažem, ajde, pisat ću pa šta bude, nek bude. Vratio mi čovek, zapratio me na Insta i bio je u Makedoniji, pevao je u jedan klub. Ja sam bio tad pre grupa, kao pre njega, da zagrijem atmosferu. I tad smo se baš ono združili, zgotivili i evo, kad dolazi on u Makedoniji, uvek se družimo, gledamo. Ja kad sam u Beograd, isto. Evo, juče sam bio kod njega u restoran. Ne radi restoran, naravno, ali on pravi trenutno probe sa bendom. Spremio neke nove projekte. I sedeli smo tamo, nešto svirali. Šta ste svirali? Koja je to muzika koja se čuje kada se vi sastanete? Evo sad upravo, on prati puno jazz stvari, znaš, na klaviru. I to mi je pokazivao neke stvari i neke fore oko jazz. I snimao sam nekoliko klipova da imam kod kući sad kad dođem da vežbam. Tako da, eto, to smo juče svirali, jazz stvari, neke od njegove pesme pokazivao mi neke fore. Tako da, to smo svirali juče. Šta ti je rekao za ovaj cover koji si snimio? E, pa iskreno, ja sam mu slao dok se radio cover par verzije i dao mi savete i oko video i oko audio i sve. I on mi kaže, ja nemam šta da ti pričam oko pevanje, ti šta god da otpevaš, pevaš fenomenalno, brate, tako da samo uradi to, uradi ovo, dao mi neke fore, neke cake za da sve ovako izađe kao što je. Zadovoljen je. Prezadovoljen. Evo sad kad govorim... I on i brat njegov, moram da ga pozdravim, Rade Kovačević. Da. On je radio isto ovu pesmu zajedno s njim. I tako da i on isto mi dao neke savete oko audio. I prezadovoljni su. To mi je baš drago. Dobro, velika je stvar kada prosto i družiš se, imaš lepu saradnju sa takvim imenima kao što je pre svega i Saša. Tako je. Ali ne možemo i da zaobiđemo priču Zvezde Granda gde si se ti takmičio i nekako krenuo u javnost da te bolje poznaje, pošto ti od 7. godine se baviš muzikom aktivno vrlo i nekoliko instrumenta sviraš. Tako je. Od 7. godine sam učio niža muzička škola. Počeo sam da sviram sa violinom i svirao sam je do 7. razred, tamo ne znam to koliko je godina, 11, 12, tako nešto, 13. Da, da. I polomio sam ruku, pao sam na ruku i imao sam operaciju. Dobro. I nisam mogao da nastavim violinu. Trebao sam da čekam godinu, dve da mi zaraste, ono sve da bude okej, a ja sam morao da se upišem srednja škola. I kao šta ću da učim sad, koji instrument, ovo ono. I pričali smo se direktor na muzičke škole. On mi kaže, ajde, znam da si talenat i sve to, ajde da te stavimo na klarinet. Dobro. I kao ja, otkud klarinet, nikad u životu nisam svirao, znaš, i bez vezi i ovo ono. Ali počeo sam da vežbam, ali nisam imao ljubav prema klarinetu. I otkazao sam se odmah, samo prvu godinu sam uzeo klarinet i u drugu sam počeo solo pevanje. A nikad u životu pre toga nisam pevao. Znaš, ono, uvek sam nešto probao da pevam, dok se družimo sa društvom kod kuće ili gde god, kad izađemo, ali nije me vuklo to. I mutirao sam u glasu, nisam računao da ću da budem pevač, nikad. I evo, druga godina srednja, to je 16 godina, od moje 16. godine do sad. Pa šta se to desilo da si počeo da pevaš? Inače, nije neobično uopšte da ljudi koji sviraju bilo koji instrument počnu da pevaju, posebno kada govorimo o violini. Kažu da violinisti izuzetno dobro pevaju. Meni je došla želja za pevanje ovako, preko noć bukvalno. U glavu mi udario, ti ćeš da pevaš u sebi, kažem, kako ću ja da pevam. Majka moja je inače isto operska pevačica i ona mi kaže, sine, ne možeš da pevaš, kao ti mutiraš sa glasom, mutiraš, kažem. Ajde, probaću, vežbaću i sve si isplatilo sa vežbanje. Dva puta si se takmičio u Zvezdama Granda.
ajde sad, znači pre dve godine je, je li tako, pre dve godine, pre dve sezone. Tako je, pre dve sezone, da, godinu je, i po tako nešto. To je prvi put kada su krenuli mentori i tebi je mentor bila Marija Šerifović. Tako je. Po čemu pamtiš to takmičenje? Pa iskreno, po Mariju Šerifović, ja po to pamtim najviše. To mi je bila želja. Kad sam došao na audiciji, to jest nisam bio na audiciji, izvini, lažem, bio sam 2017. Tako prvi put. I nisam imao u planu da dođem za drugu sezonu. Prvu sezonu sam stigao do polufinale ili četvrt finale, ne znam kako je sad bilo, ali nije ni to bitno i nisam ni imao u planu opet da se takmičim. I kao, ja sam bio, pamtim, na moru, aha, u Crnoj Gori u augustu i dolazi mi poziv iz Srbije, neki poziv, i ja se javim. I zvala me Dejana, naša Dejana, što je PR tamo ili ne znam šta je, da, na Grand. I javila se i kaže, Ognjen, ovako i ovako, direktor Popović kaže da li bi hteo da se takmičiš, objasnila mi je da će da bude sa mentore i ja kažem naravno. I prihvatio sam poziv i rekao sam ako budem mogao da biram kod mentore, bio bi samo kod Marije. Zašto? Pa ne znam, volim je od uvek, još kad se pojavila na Eurosong, od tad mi je ono, kad uhvati da peva ono grize i kida, takva mi je Marija. I znao sam da ćemo da se poklapamo sa energije, tako da osjetio sam to. A da je bila možda situacija da je neko drugi tvoj mentor, da li bi prihvatio da se takmičiš? Naravno da bih prihvatio, ali kažem ti, moja želja je bila da mi bude Marija i to mi se ostvarilo, to mi je najbitno. I šta ti je Marija rekla da ti pamtiš i dan danas, neki savjet možda da podeliš sa nama, što definitivno ćeš koristiti u svojoj karijeri? Mnogo mi je pomogla, znači bukvalno mnogo mi je pomogla kad budem stao na sceni. Ja sam bio pred toga, ono, znaš, malo ko uplašen ko sve. Ona kaže, čoveče, ti pevaš fino, super pevaš, ekstra, ali moraš malo da kidaš, bre, kad staneš da osvajaš, a ne ti ovako se plašiš. I to mi je dalo uvek savete oko ponašanja na sceni, da, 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 oko pevanja, interpretacije, puno toga. Mnogo sam naučio od nje i baš sam je zahvalan, prezahvalan. Kako su reagovali ljudi iz Makedonije na sve to što se dešava? Oni prate Zvezde Granda i mi se uvek radujemo kad neko dolazi iz Makedonije. Imate neverovatnu boju glasa i načina koji pevate. Nešto je posebno. Kako su oni reagovali na samo tvoje učešće? Jesu bili zadovoljni ili ne? Pa naravno, naravno da su fino reagovali i da su bili zadovoljni. Evo, ja mogu da kažem, posle Zvezde Granda, posle sezona kad sam bio u finale, baš mi se ono otvorio dosta veliki put i oko karijere, oko nastupe, oko sve. Poznavaju me ljudi sad na ulici, koje je Ognjene, ovo, ono, iz Zvezde Granda. Da, da, da. Imam fanove dosta što se slikaju. A je li bilo možda komentara zašto nisi više pevao na makedonskom? Bilo je, naravno. Bilo je i to će uvek da bude. Ja sam hteo da pevam na makedonskom, ali evo, to smo pričali s Marijom. Pevaću ja na makedonskom, ali koju ću pesmu da otpevam, zar se fino predstavim. Evo, pevao sam od Toše, ali Marija mi nije dala da pevam Toše, to zbog to što je Toše težak za pevanje. I evo, pevao sam ga u četvrt finale. Prvo sam pevao Nocturno sa Tinom Dapčević. Mislim da znaš taj nastup, baš je taj nastup. Mislim da je jedan od mojih najboljih nastupa u prošlu sezonu Zvezde Granda. I kao druga pesma mi je bila Pratim te od Toše. Ja, čoveče, to mi je pala energija, ono, znaš. Zbog to što sam se imao minut vremena da se presvučam. Ja sam bio u odelo i da presvučam jaknu i majicu, ne znam šta sam nosio tad. I pala mi energija, izmorio sam se baš puno. Zbog to što kad pevaš Toše, Tošeta, on je, on baš bih hteo, njegove pesme su zahtevne da grizaš, ono, znaš. Da. Ali bilo je dobro, sam prošao, ali zato i nisam ga pevao. I Marija mi rekla, evo, pustila sam te da pevaš Tošeta, da vidiš kako i šta je. A ja sam je, Marija, molim te, dobra, ajde, pevaj ga, kaže. I poslije mi kaže, ko je to, vidiš sad, zašto nisam htjela da ti ga dam. A druge pesme, narodne makedonske, nisam pevao zbog to što sam ja u globalu zabavnjak. Pevam ja sve, pevam i narodnu muziku, pevam i folk i ostale stilove, ali nisam htio da se predstavljam sa taj stil muzike. Kako bi voleo zapravo da tvoja karijera se dalje odvija? U kom pravcu? Kao... U ovaj pravac što sam sad trenutno, u pop. U pop. Tako je. To je moja prva ljubav, pop muzika. Naravno. Je li teško graditi karijeru i u Makedoniji, si dolaziš u Srbiju? Dobro, sad korona je učinila svoje, pa ne možemo ni da pričamo o nastupima, je li tako? Ali ti imaš 23 godine.
Tako je. Izuzetno si mlad i toliko toga si već uradio, završavaš i muzički fakultet. Tako je. I svaka čast na svemu tome što stvarno baš je onako fenomenalna stvar što sve radiš i stižeš. Ali je li teško graditi karijeru sa dva fronta? Naravno, naravno da je teško i ne teško nego preteško. Evo, meni je ljubav, prva ljubav bila da budem u Beograd, da živim, da se preselim ovde, da radim na pesme ovde, da nastupam ovde, ali imam još dosta toga što si rekla u Makedoniji, nisam završio fakultet. Inače, ja i radim u Makedonskoj operi balet, tamo pevam. Bravo. Tako da mi to malo koči da dođem da se preselim ovde, ali ništa se nikad ne zna. Prvo da završim fakultet, pa imam dosta planove za moje budućnost u Beograd. I nadam se da će da mi se ostvari taj san. Zbog toga, kako pričaju, ako puno želiš nešto, to ti se i ostvari. I ja baš želim to i radim na tome i nadam se da će to da bude ubrzo jedan dan da dođem da živim ovdje i da radim i na moju karijeru i tako dalje. A inače, preteško je. Preteško? Kod nas je još teže nego kod vas. U kom smislu? Kod vas je, u smislu za karijeru, kod vas ima gdje da se promovišeš, evo, i sve to. Kod nas sad je malo sve to zamrlo, znaš, nije kao ranije. Nemamo baš neko estrade. Imamo, naravno, što su bili ti pevači od ranije, a nove nade neke... Nemamo, nikako nešto da se desi. Eto, mi nismo ni čuli od Tošeta, ni za jedno... Nažalost, nikako. A evo, kad dođeš u Beograd, ima gde i šta da uradiš. Takva je Srbija, takav je Beograd. Ali onda svi odlaze kod producenata, kompozitora u Makedoniju i vrsni su tamo, kažu... ljudi koji se bave muzikom. Tako je. Da. Sa kim ti najradije sarađuješ? Pa iskreno, ja, jedan producent, Lazar Cvetkovski se zove, iz Makedonije. Ja radim s njim najviše. Tako da, za sad, evo, spremamo nova pesma s njim. Evo i Sale isto nešto je počeo da sprema s njim. Kao dogovorili su se za Kovačić pričom. Tako da on je trenutno pored mene, Darko Dimitrov, naravno, on je number one. Najčešće čujemo to ime i prezime. Da, Darko Dimitrov je number one i poslije toga je Lazar Cvetkovski za mene. A u Srbiji, evo, imam jedan demo snimak za moja pesma od Saško Nikolić. Tako da to demo me čeka i nadam se da će da bude uskoro, evo, kad bude završila korona. Da, konačno, da. Zbog to što, evo, sad, to sam rekao, ne mogu da vadim pesme, ne, mogu ja da vadim, naravno, ali nemam nekakav feedback, nema gdje da se pevaju, gdje da nastupam sa tim pesmama. Tako da čekat ću još malo, kad bude završila korona, da se ovo malo stiša i tamo na leto da izbacim bar dve pesme. A je li bilo možda priče da snimiš duetsku pesmu sa Sašom Kovačevićem? E, pa naravno da je bilo, ali ne bi za sad, znaš zašto, zbog to što ja još nisam napravio neko veliko ime. Ali dobro, značilo bi ti apsolutno da snimiš sa njim. Naravno, ali čekam prvo da se ja malo sam izdignem, razumeš? Kad budem neki level gore, automatski ćemo da se poklopimo sami i to će da bude jedan dan, ja verujem u to. Dobro, onda možemo da pričamo da ćemo čuti neku tvoju novu pesmu nakon korone. Tako je. Kad ovo sve popusti malo. Tako, ja planiram u maju tako nešto da bude moja prva pesma posle korone, a druga, naravno, septembar ili august. Imam već dve pesme na koje radim i nadam se da će da bude u maju i august. I za kraj, samo da te pitam, kakva je situacija sada u Makedoniji što se tiče COVID-a? Zatvoreni ste, rekao si mi da do 9 rade lokali. Ne, sad je do 6. Do 6? Do 6 je sad, ali pričaju da će do 9 sad da puste neke mere malo, zbog to što su pale brojeve na zaraženih. I sad je malo bolje. Bilo je, to pre nove godine je bilo haos. Bukvalni haos i dosta ljudi su umrli. Evo, baš ću da izjavim, moj ujak je umro od korone. Moje saučešće, da, rekao si. Hvala puno. On je bio najbolji violinista u Makedoniji i svi su ga poznavali i cenili su ga. Ali eto, ja nisam verovao da postoji korona, majke mi. I ja sam se prvi zarazio, pa moja majka, majka je bila isto kritično, bila u bolnici. I evo sad, kad se desilo ovo sa ujakom, stvarno se u glavi pitaš, ono, razumeš, kao da je li postoji ili ne, jasno ti je da sve ovo nije laž, nego postoji, treba da se baš pazimo. Ali nadam se da će da se sredi bar za 2-3 mjeseca, da možemo bar u leto da funkcionišemo i da se ljudi sačuvaju koliko god je to moguće. Tako je.
tužna priča za sam kraj našeg razgovora, ali takav je život. Nema veze, to je što je život ide dalje. Da. Ja to kažem, on me uputio u ovo. On mi je bio životni mentor i ja ću da nastavim isto kao da je on tu. Tako da ja sam gord na sve to što sam naučio od njega i nadam se da će on da bude gord od tamo gde me gleda sad od neke zvezde na nebu i da će da me prati uvek da bude uz mene. Hvala ti najlepše. Hvala na tebi. Na tvom gostovanju, na priči i na tome što si istrajan. To je prava Hvala stvar. Nekada to uopšte nije lako.